Hvala najlepše. E sad, ovi ciklusi ovog tipa su poput televizijskih serija u koju se sastoje od više. Onda je emisija gde možete svaku da gledate po na osobi, ili bi tako trebalo da bude ako je dobra serija, ali su one i povezane. I onda ima ipak uvek i neka radnja koja se odvija iz jedne u drugu epizodu, a ima i naravno neki slučaj koji uvek možete da pratite, koji je centralni i možete da pratite u svakoj od njih po na osobu. Tako bi i ovde trebalo to da bude, ili sam ja to tako zamislio. I onda, s obzirom da nikad ne dođu isti baš, mada vidim i ista lica koja neki su bar bili na prošlom predavanju, pa će njima biti utoliko to jednostavnije, ali dugujem i onima koji nisu bili prošli put neki uvod da bi to sad povezali sa ovim o čemu će biti govora danas. Ja moram da vam priznam da za nekih 20 godina koliko li sam držao kurs iz antičke filozofije na Filozofskom fakultetu, da sam tek pri kraju, a možda i posle kraja, posle 20 godina, nekako do kraja razumeo, ili mi se bar čini, da sam razumeo vezu između jonske fizike i elejske ontologije. Odnosno, taj prelaz od onoga o čemu je bilo reči prošli put, kad smo govorili o jonskim fizičarima, na elejce, odnosno pre svega Parmenida, bar za početak, koji se smatra s pravom tvorcem ili ocem ontologije. To se može i tako se to u udžbenicima ili vrlo dobrim knjigama i piše. Ne nalazi se baš neka veza i kontinuitet između jonske fizike i elejske ontologije, ali to nije dobro. Zato što treba, ako je moguće, pre svega razumeti pitanje koje je okupiralo Parmenida, odnosno njegovu temu kojom se on bavi, a to svakako nije baš došlo iz nebuha i palo s neba, nego zavisi od prethodnika kojih je malo. Sve se to dešava u 3-4 generacije od samog početka, ako je Tales početak. Prvo da kažem samo, Elea je grad u južnoj Italiji, na istoku, i to je grčka kolonija. Spada u veliku grčku Magna Grecija, tako su Grci zvali taj deo svojih naseobina. I ko je bio možda na poslednjem predavanju prošle godine, kad sam govorio o Pitagorejcima, tu sam opširnije govorio o tome, pa onda i o tome da su i Pitagorejci, isto tako Pitagora sam, sa ostrva Samosa, jel da, emigrirao u južnu Italiju. Danas, koliko sam čuo, nisam bio, u Eleji nema ništa, što bi bilo zanimljivo videti. To je neka selendra u južnoj Italiji, ali očigledno je bio dosta značajan grad u vreme Parmenida i Zenona. E sad, kako ta veza može da izgleda? Ja sam se držao, nisam držao nikakvih interpretacija, nego onoga što o tome kažu pre svega Aristotel i Teofrast, koji su glavni izvori za naša tumačenja, čak i onda kad se možda s njima do kraja i ne slažemo. I naravno posle svi ovi doksografi, koji se sami opet zavise od ovih istih autora, od Aristotela i Teofrasta. Teofrast je napisao čuvenu knjigu Physikon Doxai, o mnenjima fizičara,
i gde je između ostalog i datirao, mislim, kad je šta ko pisao ili kad je živeo, pisao, čiji učenik je bio i tako, ali mnogo važnije od toga, i tumačio, navodio i tumačio fragmente. To je naučio od svoga učitelja, Aristotela, koji nije propuštao priliku o čemu god da govori, da prethodno kaže šta je bilo pre njega. On je prvi istoričar filozofije. I on je veliki zagovornik tog kontinuiteta u istoriji, misli da se uvek ono posle na neki način nadovezuje na ono prethodno, bilo tako što se nešto od toga usvaja, bilo što se odbacuje, kako god, ali da tu vezu treba tražiti u odgovoru na sva pitanja kojima se bavimo ili kojima se on bavio. Ja sam prošli put rekao da on karakteriše početak grčke filozofije, možemo reći i nauke, ali evo sad filozofije, pošto je ovo par excellence filozofska tema ova današnja, tako što ove prve mislioce naziva fizičarima, fizikoika i fiziologoji, ali fizičari ili fiziolozi, oni koji govore o prirodi. I to je jedna od karakteristika koja navodi o njima. Druga karakteristika, zbirno važi za sve njih, da su oni načelo ili princip objašnjenja prirodnih fenomena tražili u samoj prirodi. Zato su i fizičari, što princip objašnjenja traže u samoj prirodi. I onda ima i treće određenje, koje ne mora da bude u neskladu sa prvim, ali može i da bude. Zavisi baš kako to tačno shvatimo. Karakteriše i to načelo, koje su oni, načelo objašnjenja koje su oni tražili u prirodi, da je to arheje, princip, načelo i temelj, enhileseidei. Tu se u tri reči pominju i načelo, i materija, hile, i ideja. To možda zbuni ovako na prvi pogled. Međutim, to je sasvim jednostavno što je on hteo da kaže. Oni su taj princip videli, tražili u vidu, ova ideja koja se ovde pominje, ono što bismo rekli u vidu, u obliku ili u vidu materije. Znači, taj princip je materijalan. Ovo je potpuno direktna karakterizacija prvih fizičara kao materijalista. Znači, zapadnoevropska filozofija počinje materijalizmom. I kad uzmemo u obzir da je ta materija, što Aristotel na drugim mestima govori, ali ovde ne pominje, da je ona u kretanju, onda je to potpuno u skladu sa savremenom fizikom. I danas fizičari misle da je u osnovi svega materija u kretanju. Pa šta god dalje to specifično značilo, to...
Apeiron, beskonačno, sveobuhvatno, je i neodređeno, aoriston. Posle kod Anaksimena ponovo nije. I videli smo kakvu prednost to ima u odnosu na Anaksimandra, kakvu prednost vazduh ima, ali kod Anaksimandra, znači već imamo to da smo se nekako povukli, ili bar tako izgleda, povukli od, iz prirode. Ja sam prošli put detaljno objasnio koje je veliki doprinos Anaksimena i zašto je trudno od svih njih on najveći fizičar. Zato što je ono što je princip objašnjenja, to je vazduh u kretanju, to je ujedno i sve čega u prirodi ima. Vazduh koji se kreće nije nešto van prirode. To je priroda sama. Samo što se nekad je kretanje brže, nekad sporije, pa je to nekad vatra, ako je to jako brzo, nekad je to gasovito stanje, nekad je to tečno stanje, nekad je to čvrsto stanje, različite stanje u kome može da se on nalazi, ali to stanje u kome se on nalazi nije ništa drugo do ono što je u osnovi svega toga. Znači, postoji potpuna podudarnost između osnove i o prirode i stanja bilo čega pojedinačnog fenomena u prirodi. To je svakako velika stvar. Tako nešto nemamo pre, ali, Boga mi, nemamo često ni kasnije. Ovo je baš onako potpuno dosledno držanje toga da princip objašnjenja mora biti takav, da ako je u osnovi sve, onda ta osnova mora zaista da bude prisutna od uvek i zauvek, ex aionos, od uvek i zauvek prisutna u svemu. To je velika pohvala Anaksimenu. Međutim, moramo razumeti motiv Anaksimandra da bismo razumeli prelaz na elejsku ontologiju. Čak pre negoli Anaksimena, jer Anaksimen je u ovom pravcu potpuno dosledni naučnik, naučni duh. Filozof prirode kao fizičar. Videli smo koliko je njegova cela teorija slična fenomenološkoj termodinamici. Anaksimandar nije tako postupio. Njemu je očigledno smetalo to što ako je kod Talesa voda osnov, nije jasno šta je onda sa zemljom, recimo. Šta sad mora taj osnov da ustukne da bi napravio mesto zemlji. Pa kako je on sad dalje osnov, ako sad pored te osnove postoji još i nešto drugo. Pored vode, eto, postoji i zemlja. A nije imao ovaj Anaksimenov princip objašnjenja preko agregatnih stanja. I onda mu se činilo da to očigledno tako ne može. I zbog toga je razdvojio, ako možemo tako da kažemo, pitanje osnova, to je nešto neodređeno, nešto što u prirodi ne možemo da sretnemo, a što je osnov, što je izvor, osnov kao izvor, iz koga onda se suprotnosti izdvaju, sve ove toplo, hladno, vlažno, suvo i tako dalje, i tako nastaju stihije ili elementi. Samo da kažem usput, tako se u 19. veku kod nas govorilo. Nije se govorilo elementi, koristila se grčka reč. Stihije, stihije ostaju se. Stihija je element, hemijski element. Posle su prešli na latinsku verziju, ne znam zašto. Ali u 19. veku u hemiji je to bila stihija. E, to su ti stoiheja, elementi. E sad je pitanje da li su ti elementi puke koincidencije hladnog i vlažnog, recimo, ili tako nešto, ovih suprotnosti, pa sad možete da ih kombinujete na razne načine. Suvo, tvrdo i tako dalje. Da li je to prosta koincidencija
ili ne. Ako je tačno, je sad ovo je centralna stvar, pa ćemo konačno da se približimo Parmenidu. Ako je tačno, ako iza njega Anaksimandra važi ovo što je Aristotel rekao, arhe, erhileseidei, onda, osim svega ovih pobrojanih suprotnosti koji koincidiraju, postoji još i hile materija. I oni na toj materiji koincidiraju kao suprotnosti. Znači, postoji još nešto osim ovih suprotnosti koje se izdvajaju iz Aperona, a to je materija, hile. Ako ovo što Aristotel kaže treba da važi za sve, pa i za njega. To uvek moramo sa dozom sumnje da govorimo. Imate puno interpretatora koje misli da su te suprotnosti prosto koincidiraju na nekom mestu u prostoru i da je to to. I tu nema ništa dalje. Ali zašto Aristotel kaže da su načela u obliku materije? I to ne specifikuje, nego kaže za njih. Ako je za njih, onda i za njega. To je sad ključno mesto. To znači da je osnova svega prisutna u svemu kao materija. Pa čak i onda kada su se suprotnosti izdvojile. Znači, nije sad na mestima u svetu gde postoji ovaj šarolik svet, kakav ga vidimo, baš je lepo ovde kamera, ovde cvet, mislim, ceo taj šaroliki svet je u stvari materijalne prirode i onda je materija ono što je uvek svuda, bez obzira da li u neodređenom obliku, kao ono iz čega se sve izdvojilo, ili je kasnije u nekom od oblika ovih stoiheja, ovih elemenata, i dalje su to materijalni elementi. Znači, to bi moglo da bude, to je meni vrlo kasno palo na pamet, moram da vam priznam, posle dve decenije, da bi to moglo da bude njegovo rešenje pitanja kako to da ono što je neodređeno bude određeno. Pa ono je tu kao ono neodređeno, kao hile, jer materija nema ništa, ona je nešto neodređeno, ali je nešto rasprostrto. To bezgranično rasprostrto, vrlo slično res ekstenziji Rene Descartes. Ili, u stvari, isto. Isto što i Descartesova materija. I to je onda svuda, od uvek i zauvek prisutno, bez obzira što se ponekad javlja u nekim konkretnim oblicima, a nekad pak ne. A može da postoji i u potpuno neodređenom obliku, što je Aristotela nerviralo. Smatrao je da je to loša strana Anaksimandrove fizike, zato što nema neodređene materije. Ona je uvek u nekom vidu, a nije neodređena. Šta znači neodređena materija? Postoji. Kako? Gde? Šta je to? A s tim se ne može nikako ni komunicirati ni jednim čulom. To je tako jedna abstrakcija. Tako mu se to nije dopadalo, ali bez obzira što se njemu to nije dopadalo, ali to se moglo dopadati Anaksimandru, a onda i nekim sledbenicima. E sad, još jedan detalj i to će biti onda rezime ovog od prošlog puta. To nisam ni rekao prošli put. Kod Aristotela ima jedna čudna klasifikacija. Sve ove naziva monistima. A onda odjednom u nekom drugom kontekstu o Anaksimandru upravo govori kao o pluralisti. E sad ima još jedno mesto kod Teofrasta gde se govori o brojnim svetovima. I ne samo što se govori o brojnim svetovima, nego se govori i o brojnim nebesima. Nebesima i svetovima kod Anaksimandra. Kosmoika i Uranoi
ili Uranojka i Kosmoji. Znači, ta nebesa i svetova, njih ima bezgranično mnogo. I to je neki, ono što bi se danas u astrofizici voljeli ovi fizični da zovu multiverzum. Multiverzum znači nije da ima, postoji samo jedan univerzum, nego multiverzum. Kada bismo to crtali, onda bi to verovatno ovako izgledalo. Dalje u beskonačnost. E, ovih svetova, to su ti svetovi, bi bilo beskonačno. A ove promene, koje izdvajanje suprotnosti iz aperona, bi se dešavale unutar svakog od njih pojedinačno. I tako su očigledno Anaksimandar razumeli Teofrast i kasnije to nalazimo kod Pseudo-Plutarha, kod Hipolita, kod Simplicija i drugih značajnih doksografa. Danas sumnjaju neki istraživači, istoričari filozofije, sumnjaju, ali u koga sumnjaju? U Teofrasta. Ja ne bi baš tako lako sumnjao u Teofrasta, kad ne bi imao jake razloge da u njega sumnjam. Pa i Aristotel je rekao pluralizam, a onda i Simplicije i društvo, svi oni ponavljaju da su to mnoštvo svetova. Ja bih bio spreman da kažem da treba im poverovati, da je to ono što je Anaksimandar zamišljao. Znači, mnoštvo svetova, a unutar svakog od sveta se dešava izdvajanje suprotnosti i onda s obzirom da je to sve hiletičko, taj svet je hiletičan, materijalan, onda tu nastaju i ove stihi elementi koji čine prirodu kakvu mi poznajemo. Eto nas od početka do kraja celog objašnjenja, s tim što moramo onda prihvatiti da se ovo mnoštvo svetova ne odnosi na smenu u vremenu, ili bar ne samo na smenu u vremenu, da u vremenu sve se vraća u ono iz čega je nastalo i time plaća odštetu i odmazdu i tako dalje kako ide čuvena rečenica, po redu vremena i tako dalje, sve se to smenjuje. Prvo se izdvaja, pa se onda u to iz čega se izdvojilo vraća, ali to se ne bi odnosilo samo na jedan, nego na bilo koji od njih, odnosno tačnije na svaki od njih pojedinačno, a njih bi takvih bilo beskonačno. Znači, šta je to beskonačno, to apeiron? Pa to je beskonačna materija u prostoru. Materija u prostoru. Materija je takva da je u prostoru. To je bilo nešto što se potpuno moglo podrazumevati. S obzirom na to kako se štahile inače znači, to znači građa. Recimo drvena građa ili pre svega drvena građa, ali i bilo koja građa. Štof na nemačkom, staf na engleskom, materija na latinskom, to je to. Prema tome, to je ono što je rasprostrto u prostoru. I onda to ima ove karakteristike za osnovu ovoga izdvajanja iz apeirona, iz toga bezgraničnog. Ali onda je on i tamo gde su svetovi, ali možda je između tih svetova, gde je sve neodređeno. E, šta sad je tema Parmenidova? Karakterisati taj osnov, ali ne tako što ćemo posmatranjem prirode tražiti u njoj vodu, vazduh ili ne znam šta što bi bilo zgodno da bude osnov toga, nego generalno karakterisati tu osnovu, taj arheje, kako se to može na osnovu mišljenja samog, razmišljanja prostog, a ne bilo kakvog posmatranja. Zato nije potrebno nikakvo posmatranje, nego je dovoljno prosto razmišljanje. Čista logika će nas odvesti do toga, će nas dovesti do toga da karakterišemo
tu osnovu. I ta osnova onda dosta liči, ako nije potpuno čak istovetna, na ovaj Anaximandrov Apeiron. To ćemo videti. Da jako, jako liči na to. Samo je pitanje kako i kojim putem ćemo razmišljajući ili čisto logičkim putem doći do karakterizacije, do karakteristika toga što osnovu učini. Naslov njegove poeme u kojoj je to izloženo je naravno Perifiseos, čuveni naslov o prirodi, ali to može da zavede, nije o prirodi koju gledamo i vidimo i kakvu poznajemo, nego ovde prirodu treba shvatiti kao suštinu. Kao kad kažemo o prirodi čoveka, o suštini čoveka. I tako je i ovde priroda suština, a ne ova priroda kakvu je vidimo i kakvu je opažamo. Kako sad izgleda taj postupak? To je nešto potpuno originalno. Mada će da dovede na kraju do nečeg što liči na Anaximandrov Apeiron. Ali put je vrlo originalan. Verovatno ga zato i saopštava u vidu onoga što mu je saopštila boginja vlada u snu. Kad mu se pojavila, uvatila ga za ruku i rekla: sad ću da ti otkrijem lepo lice istine. I to je nešto suprotno od onoga što misle smrtnici, Proton Doksaji. To je baš nešto što se otkriva. Aletheia je inače istina, na grčkom i znači ono što je otkriveno. E sad će ona njemu, jel da, otkriti to. I šta sad ona, od čega ona počinje i šta mu kaže? Prvo je očigledno pitanje o čemu mi možemo da mislimo, pa onda, odnosno, smisleno govorimo, to dođe na isto. I sad tu, u načelu, kao možemo da mislimo i onome što postoji, pa možemo da mislimo i onome što ne postoji. Mislim razne, možemo, pa da mislimo zajedno i onome što postoji i onome što ne postoji i tako dalje. Međutim, očigledno, to je bio poslednji problem i u 20. veku u teoriji značenja. Kako da govorimo o onome, i kod Platona je to već ponovo obnovljeno u dijalogu Sofist, kako da govorimo o onome što ne postoji? Jer mi moramo da imamo predmet ili subjekat, recimo neke rečenice u kojima kažemo sad to i to je tako i tako. I ako je sad to kentaur, koga nema, o čemu mi govorimo? Sad tu postoje razne, naravno, razne mogućnosti. Rasel se grdno time bavio i ja mogu da kažem veoma uspešno rešio taj problem govorenja o nepostojećim entitetima. Ali smislenog govorenja o nepostojećim entitetima. A to znači da ono što govorimo ima istinosnu vrednost. Da su te rečenice istinite ili lažne. Iako govore o nepostojećim. I sad kako to sve ide, to je da komplikovana procedura, a boginja ima tu jedno jednostavno, ali na prvi pogled vrlo ubedljivo rešenje. Boginja kaže, i to je centralni stav čitave poeme, pošto su se nabrojali ovi različiti drugi putevi istraživanja, Hodoid i Zeseos. E, kad smo to sad odbacili da možemo da govorimo o onome, da nemamo predmet mišljenja, onda ispada da možemo da govorimo samo o onome što postoji. A čim o nečemu smisleno govorimo, ono onda odmah postoji. I ako postoji, onda o njemu možemo da govorimo smisleno. Što je sažeto u rečenici, toga rautu noe i nesti tekaj einaj.
ova rečenica izazvala veliku zbrku u historiografiji, zato što je veliki Herman Diels, kome dugujemo najviše, valjda, uopšte, zbog njegovih birki i prevoda, nije on sve to prevodio, ali ono što je prevodio prevoda, fragmenata, zaostalih fragmenata, i koje se danas nalaze u zbirci Diels Kranz. On je preveo to kao, pošto su ovde dva infinitiva, Noein i Einai, što znači misliti, Einai biti, da je misliti i biti isto, auto. To je grdno poremetilo tumačenje svega što kasnije dolazi, jer to uopšte ne, teško je razumeti šta bi to uopšte moglo da znači. A pogotovo kakve veze ima sa onim kasnije, da su da je misliti i biti isto. A to je bukvalno kad se uzme da je ovo infinitiv i da je ovo infinitiv, a u to je isto, to bukvalno to dobijate. E, ali naravno, klasična filologija je napredovala od Dilsovih vremena mnogo i sad je skoro opšte mišljenje da ovo nisu, da ovo nije ta upotreba infinitiva koja prva čovjek upada na pamet i da u to vreme se nije infinitiv tako ni upotrebljavao, nego da je to takozvana dativska upotreba infinitiva koja postoji u lošem srpskom, ali još uvek srećom postoji u dobrom hrvatskom, pa mogu da navedem primer šta bi to značilo. Odete da kupite burek, pa kaže za ovde ili za poneti. E to, to je loš srpski, tako nije dobro, ali to je to. Za ovde ili za poneti. Voda je za piti. Ova voda, znači pitka voda, koja može da se pija da nije zagađena, to je voda za piti. Eto, to ovde bi značilo onda, da to je dativska upotreba infinitiva, da je ono o čemu, ono što postoji, što je, kome se, čemu se može predicirati postojanje, reći da postoji, što je podložno tome da se kaže da postoji, to je ujedno i ono o čemu se može misliti. To je jedno te isto. Ili, malo opisto rečeno, ono o čemu se može misliti je ono i samo ono što postoji. To je ukratko centralni stav poeme. I sad to nije ni malo misteriozno. To je nešto što bismo lako prihvatili. Možemo da mislimo samo ono što postoji, a postoji samo ono o čemu možemo misliti. E sad, šta je prva posljedica ovoga? Ako tako to ide u oba pravca, i desno i na levo, znači ako i samo ako, nešto možemo misliti ako i samo ako postoji, i postoji ako i samo ga, a samo ako ga možemo misliti, onda znači da je za istinitu misao dovoljno da bude neprotivrečna. Znači, neprotivrečnost je nužni i dovoljni uslov istine. To je nešto što je u toku cele zapadnoevropske tradicije odbačeno, nije prihvaćeno. Izuzev kod Davida Hilberta, čuvenog velikog matematičara, koji je upravo to uzeo kao nužan i dovoljan razlog matematičke istine. Znači, u matematici je to baš tako. Neprotivrečnost je nužan i dovoljan razlog istine. Ja ne znam da je neko osim Hilberta sledio ovaj boginjin stav, ovaj Parmenidov stav. I naravno nije Hilbert baš sjajno prošao sa tim sam, zato što došli su tu Levenhajs-Kolenov teorem, pa onda Gödelov dokaz nepotpunosti, to je sve pokazalo da ne možemo staviti istinu, matematičku istinu van svake sumnje. Ali dobro, za naše svrke to može biti dovoljno.
barem do, na izomorfizam, ali pojavili su se onda i nestandardni modeli, pa je i to bio problem za Hilberta kasnije. I tako dalje, da ne idem suviše u tom pravcu. Zanimljivo je kako će u ovom kontekstu to da funkcioniše. Parmenid je mislio da je pronašao metod kojom će moći da karakteriše onu suštinu, substanciju o kojoj su govorili jonski fizičari, a to će ispasti da najviše liči na Anaksimandrov apeiron. Sad ću ja dati samo nekoliko primjera, pa ćete vidjeti kako to funkcioniše. Znači, on hoće da nađe, to se tačno tako i naziva, karakteristike ili semata na grčkom. Semata su karakteristike onoga što postoji. A to što postoji, to je u stvari ova usija, substancija, suština, kako god hoćete, o koja je tema čitavog poduhvata. I sad se postavlja, recimo, pitanje da li je to o čemu možemo smisleno da govorimo jedino, na neprotivrečan način, deljivo. I sad on kaže ne, nedeljivo je. Da li je heterogeno? Ne, ne može biti. Mora biti homogeno. Sad ćemo da vidimo zašto. Da li je mnoštveno? Kao ovi svetovi? Ne, ne može ni to. Nije mnoštveno, nego je jedno. Pa je onda kontinuirano, sine hes. Pa je nepokretno, ne može da se kreće. I tako dalje. Ima negde 11-12 tih karakteristika, što se pokazuje da poduhvat nije baš u prazno. Ako možete da nabrojite nekih desetak karakteristika tog nečeg, što je suština, to ste, Boga mi, dosta postigli. I to isključivo, polazeći od osnovnog stava, da je isto biti i biti podložan mišljenju. Ajde da vidimo, recimo, šta ćemo da vidimo, zašto nije mnoštveno? Pa nije mnoštveno zato što da bi bilo mnoštveno između svakog od njih moralo bi da postoji neki razmak ili nešto drugo. Nešto što nije postojeće, što bi razdvajalo ta postojeća mnoga, te postojeće stvari. A to znači da bismo morali da u opis uključimo ono što ne postoji. To će reći nebiće. Kao ono što razdvaja ono što postoji, ako ih je mnogo. A pošto osnovni stav kaže, ne može to tako, jer ne možete da mislite o onome što ne postoji, ne možete da ga koristite u opisu ili objašnjenju. Znači, na taj način nema mnoštvenosti. Ako bi ono to trebalo da budu bića razdvojena nečim što ne postoji. To je ovde problem kod Anaksimandra sad, ako su ovi univerzumi ovako razdvojeni kod na slici, šta je između? Znači, ako on hoće da ima i između i ovo, to je sad onda neka druga priča. Ali ako hoćemo da se držimo strogo ovog osnovnog stava, onda to ne može tako. Ili da vidimo zašto je nenastalo. To je jedna od njegovih karakteristika. A geneto, na bome. Pa kaže, da bi nastalo, moralo je da ne bude. A to znači da je moralo da ne postoji ono što postoji, a onda opet uključujemo u igru ono što ne postoji i objašnjavamo ono što postoji preko onoga što ne postoji. I to je ponovo nedopušteno iz istog razloga. I sad to može tako za svaku od ovih. Ja ću samo da izdvojim dve karakteristike ili tri, jer ima ih puno, koje su zanimljiva. Recimo, zašto nije heterogeno? Zašto nije ovamo crveno, a desno plavo? Ono što postoji.
pa onda mi smo za ono što je crveno moramo da kažemo da nije plavo, očigledno. A ono bi moralo moći biti plavo, jer ono je takođe i plavo, jer za ono gde je plavo mi kažemo da je plavo. Pa bismo onda morali da kažemo za ono što inače jeste karakteristika bića da nije, da bismo razlikovali ono što je crveno od onoga što je plavo. Znači, tim putem nećemo moći da napravimo razliku s obzirom na karakteristiku postojanja. To mogu da budu neke karakteristike koje očigledno nisu karakteristike postojanja bića, bića samog. I danas neki autori to zastupaju vrlo odrešito. Kamen nije čovek, ali kamen postoji baš kao što postoji i čovek. Ili majmun, ili breskva. Sve što postoji, postoji na isti način. Prosto postoji. Sad mi možemo da pričamo o razlikama između tih stvari, ali u pogledu postojanja, to je činjenice da postoje, nema nikakve razlike. Sve što postoji, postoji. I tu je kraj. Znači, ako gledamo samo to, tu karakteristiku, svega što postoji, nema razlike, sve je potpuno demokratski raspoređeno, nema viših i nižih bića, nisu ljudi ništa više od kamena i kamen postoji kao što i mi postojimo i tu je kraj priče. E to je s obzirom na heterogenost. Drugo, sine hes continuum. Tu je prvi put upotrebio Parmenid tu reč u jednom filozofskom kontekstu u kome to ne znači prosto nadovezivanje. Kao što znači kod Homera dan i noći, oni će nadovezuju jedno na drugo. E sad, zanimljivo je, nema tu nikakvog razmaka između dana i noći, nego je to baš nadovezivanje, a postoji jedno i drugo. E takvog nadovezivanja nema, ali je bitno i ta upotreba. Šta je to što se nadovezuje? Pa to su delovi, ali koji su samo potencijalni delovi. To nisu delovi koje možemo smatrati u pravom smislu delovima onoga što postoji. Znači ovde continuum, odnosno continuum, što znači otprilike i ovde sine hei, znači držati se zajedno, je nešto jače, nešto više nego skup delova. To nije, ne možete kontinuum shvatiti kao nešto što se sastoji iz delova. To je jedna vrlo važna karakteristika, jer će to biti sporno kroz 2500 godina. Da li se kontinuum sastoji ili ne sastoji iz delova, da li ih ima ili nema, ako ih ima, kako to, ako ih nema, šta to znači i tako dalje. To je jedan veliki spor, velika bitka oko kontinuuma koja bukvalno traje od tog trenutka kad je Parmenid uveo tu reč, tu karakteristiku semata, karakteristiku onoga što postoji, da je ono sine hes. I sad još jedno, samo dobro, sad ono je isto na sve strane, ne može da bude pretežno kao što bi trebalo kod Anaksimena, gušće ređe, tvrđe mekše. Iz istog razloga je zašto ne može crveno plavo, to su sve analogni argumenti. Ono je na sve strane isto i odasvud isto. Na jednom mestu se kaže da je poput savršene lopte. Sad čovjek će da kaže, pa to je koji je šta, šta je sanda izvan te lopte. Onda moramo da govorimo ponovo o nebiću koje je izvan lopte koja postoji i pošto to opet ne može prema osnovnom stavu, onda to je nešto se pogrešio Parmenid. Postoji jedan dovitljivi odgovor i postoji jedan duboki, ali sumnjiv odgovor. Ovaj dovitljiv odgovor je da on mislio da su oni, da je poređenje poput lopte, ne s obzirom na to da je lopta okrugla, a ograničava je nešto s polja.
nego da u stvari nema ni jednog špica, ni jednog diskontinuiranog prelaza između bilo kog dela toga što postoji. Sve je savršeno kao što bi ta lopta bila savršena. Da se to odnosi na taj aspekt stvari, a ne na činjenicu da nešto tobož ima izvan nje, ako je to poput lopte. Moguće je da je to mislio, a manje je moguće, da, a nije isključeno da je mislio nešto drugo što je iskoristio Einstein. Kada je se sam pozvao na ovo i rekao je, kad biste krenuli u jednom, po pravoj liniji, na jednu stranu, no, iz tačke, neke određene tačke, na kraju biste se vratili u tu tačku, a idete po pravoj liniji. Znači, ne po krugu. Pa to tako može da bude u ovom geometriji Minkovskog. To može da se u ovom u zatvorenom, ima i otvoreni, ali ima i zatvoreni svet. To je u stvari, vas je ona je ograničena, ali ničem spolja. Ili ona je ograničena u sebi iznutra. To je u stvari neuklidska geometrija. E sad, pošto nije postojala euklidska u to vreme, onda on možda nije mislio na euklidski način, nego nije uopšte mislio na bilo kakav takav način, pa mu je onda palo na pamet da to može da bude slučaj, da kud god kreneš, vratit ćeš se natrag. Iako ideš pravom linijom. Ovo je manje verovatno, ali eto, sam Einstein je bio sklon da to bar uzme kao neku vrstu inspiracije. Sad prelazimo na drugog pripadnika Elejske škole, a to je Zenon, koji je ovaj metod doveo do savršenstva. Ovaj metod svođenja na apsurd da bi se utvrdila istina. Metod svođenja na apsurd sastoji se upravo u tome da se pođe od nekih pretpostavki ili od neke pretpostavke, da se onda izvlače posledice i da se onda zaključi na osnovu tih posledica da je nemoguće da bude tačno ono što je pretpostavljeno. Ili možete kažete obratno. Nešto hoćemo da dokažemo, pa onda pretpostavimo suprotno i onda se dalje izvadimo sve posledice da bismo pokazali da upravo suprotno mora biti tačno, a što onda znači da je u stvari ono što smo želeli da dokažemo tačno. To je metoda najpoznatija svakom iz kriminalističkih filmova ili romana. Najlepše je to izloženo kod Doyla u ovim njegovim spisima o Sherlocku Holmesu. Sherlock Holmes baš tako opisuje dedukciju. Znači, moramo doći do toga ko je kriv, ko je ubica, tako što isključimo sve ostale mogućnosti. I onda je čitav proces dedukcije u stvari isključivanje tih mogućnosti i onda odjednom nemamo nikakav direktan dokaz da je taj pred nama kriv, ali znamo da je on kriv. I on stalno tako to i radi. Odjedno, bez ikakvog direktnog dokaza, dođe i kaže, e, sad ste uhapšeni. Zašto? Zato što niko drugi nije mogao. To je. Tako da je to sad taj metod. I Parmenid, ovaj Zenon, je to doveo do savršenstva i Aristotel ga je zato nazvao prvim dijalektičarem. Gde dijalektika je upravo način argumentisanja u filozofiji gde isključivanjem alternativnih mogućnosti dolazimo do onoga u šta treba verovati. I pre svakog analitičkog izlaganja moramo da se služimo ovakvim dijalektičkim metodom i on to stalno radi, naziva to aporetikom i izlaže to u svakoj svojoj knjizi pre nego što da pozitivno mišljenje o tome šta je istina i kako u toj dotičnoj stvari o kojoj mislimo treba misliti. I sad evo kratko kako je to Zenon uradio. Kaže, aha, Parmenid kaže ono
što postoji mora biti jedno i ne može biti mnoštveno. E sad ovaj kaže, ajde da vidimo šta bi bilo kad bi bilo mnoštveno. I onda prva mogućnost, to je sad isključivanje mogućnosti. Kaže, ako bi se biću dodalo drugo, misli se drugo, ovde drugo biće, druga stvar, i ako ono nema veličinu, to što dodamo, to recimo, to je geometrijska tačka. Bukvalno to je geometrijska, tako je definisana tačka. Ono ga ne bi povećalo, to znači liniju ne bi povećalo dodavanje tačke. Ako bi se oduzelo, ne bi postalo manje. Jasno je da je dodato ili oduzeto ništa. Odnosno, ništa nije dodato ni oduzeto, to možda bude igra reči, tačka je ništa. Jer ne doprinosi ni povećanju, ni smanjenju onoga što postoji. Znači, to već govori da ne može da se sastoji linija iz tačaka, površina iz linija i telo iz površina. Ne možemo tako da gradimo svet. To je jedna mogućnost. Druga mogućnost. Ako postoji, ali sad ima neku veličinu, nužno je da svaki deo ima neku veličinu i debljinu i da svaki njegov deo štrči u odnosu na drugi. To je otprilike izazvalo veliku buku da se sve ovo valjano prevede i objasni, ali to je u krajnjoj liniji prosta stvar. Ovaj deo štrči u odnosu na ovaj, kao i ovaj u odnosu na ovaj. Pa sad ovaj deo ovde štrči u odnosu na ovaj, kao i ovaj u odnosu na ovaj. Pa ovaj deo štrči u odnosu na ovaj, kao i ovaj na ovaj. I tako dalje u beskonačnost. I nikada tim metodom neće ti iscrpiti čitavu duž liniju. Tu je problem što nema prave jedinice ili onog što se negde kod doksografa naziva kyriosken, glavnog pravog jednog jedinice od koje bismo mogli da sastavljamo kontinuum. Znači, kontinuum nema jedinice. To ne mogu biti tačke iz razloga onog pređašnjeg, ali ne može da bude ni nešto što ima veličinu. Znači, takvih jedinica naprosto nema. A ovako deljenje dalje u beskonačnost nikuda nas ne vodi. Jer dokle god da smo stigli, kaže, tamo smo gde smo i bili na početku. Uvek ima dalje da se deli, kao što je bilo na samom početku. Znači, tom metodom ne možemo iscrpsti kontinu. Niti postoji jedinice iz kojega možemo sastaviti. E, to će biti sad jedna stvar oko koji će već odmah u sledećoj generaciji, da ćemo vidjeti sledeći put, pa onda i onaj tamo put. Sledeći put kad budemo govorili o atomizmu, a onaj tamo put kad budemo govorili o Anaksagori, vidjeti kako su na ovo reagovali filozofi sledećih generacija, učenici. Sad ovih jonskih, pardon, elejskih filozofa, jer ovako je ispalo da smo se potpuno zaglibili, da ne možemo tim putem ništa što je kontinuirano objasniti. Pa šta onda? Ako je sve onako kako opisuje Parmenid, sad kaže da su to mnogi ismevali, kako je to jedno koje nije mnoštveno, koje nije heterogeno i tako dalje. Šta je to? Čemu pričate?
I ovo je stalno na ivici, mislim, kao i cela autologija na ivici između nečeg vrlo dubokog i nečeg besmislenog. I nije čudo što su odmah to neki ismevali. Ne znamo ko su ti neki, ali kada su Parmenidi Zenon posetili Atinu negde 450. godine pre nove ere, onda je upravo o tome bila reč. O tome šta je Zenon teo da ovim svojim dokazima, za koje kaže da su ga ukrali. To je bio spis koji su ukrali i ismevali. To da li je istina ili nije, te veliko je pitanje, ali je vrlo zanimljivo šta sam kaže on o tome. Naime, Sokrat, koji je bio prisutan, ali je bio mlad, je mislio da je on dokazivao da je mnoštvo nemoguće, o čemu smo govorili, zato da bi time potvrdio učenje njegovog dragog učitelja, njemu dragog učitelja Parmenida, koji je, za koga je suprotno sve od toga. Međutim, zanimljivo je da Zenon nije tako reagovao na to, pa ni Parmenid. Kaže, Sokrate mlaci, i lepo je što tako razmišljaš i što me hvališ da sam teo da zaštitim svoga učitelja, ali i ja sam to tako nekada možda mislio, ali sad više, kaže, ne znam šta da mislim o tome. I odatle počinje jedna druga tradicija, a to je tradicija da postoje slučajevi kada dokazati jednu od suprotnosti kao apsurdnu ne znači odmah biti prinuđen ili opravdati onu suprotnu. To se vidi iz sledeće rečenice Zenonove. Kaže, ja sam to uradio samo da bih pokazao da je mišljenje pluralista još smešnije od mišljenja Parmenida. Ako bi rekao još smešnije, to znači da je i ono smešno. To znači smešno je i ono što kaže Parmenid, a smešno je i ono što govore pluralisti. Ovde smo prosto u jednom ćorsokaku i reč aporija i znači, može se prevesti kao ćorsokak, a tu je bio Zenon nenadmašan kao aporetičar. Od tada počinje, tad možemo da podelimo istoriju filozofije na pozitivne junake i negativne junake, po znakom navoda, gde su negativni junaci ovi koji nam pokazuju šta sve ne znamo ili šta sve ne možemo znati. To su u grčkoj tradiciji poznati kao skeptičari, a nasuprot njima stoje dogmatičari, od reči dogma, gde dogma znači učenje. Danas to ima negativno značenje, ali to u stvari znači učenje. I to su oni koji imaju svoje učenje. I ispada nekako da se kroz vrlo brzo iskristalisalo u grčkoj tradiciji smena dogmatičara i skeptičara, stalno su se smenjivali oni koji su dovodili u pitanje neko učenje i oni koji su pokušavali ili da to spasu na neki način ili da nekom alternativnim učenjem reše ili zaobiđu problem koji nas je doveo, do koga su nas doveli skeptičari. E, to je ukratko o metodu svođenja na apsurd, koji smo videli kako funkcioniše kao metod i njegov značaj je ogroman. Da ne kažem koliko je veliki u matematici. U celoj klasičnoj matematici teško bismo bez toga mogli da živimo. Ali i tu su se pojavili intuicionisti za koje je važilo
da ne možete u svim slučajevima, mada u mnogima naravno možete, da tvrdite A ili ne A. Naravno, treba shvatiti da ovo ne znači prihvatiti princip protivrečnosti, jer se odatle ne znači da se može izvesti, odnosno, kako da kažem, kad bi A i ne A bilo A ili ne A, kad bi moglo ikada biti istinito, to bi direktno vodilo protivrečnost. To se može pokazati. Ali ne može se tvrditi. Tako je to u intuicionističkoj matematici veliki eho ovog što je Zenon rekao, jel da, otprilike, nisam ja to da bi dokazao suprotno, nego vidjet ćeš i ti, Sokrate, možda ćeš doći do ovog do čega sam ja došao, da ni jedno ni drugo to ne može da se tvrdi. I postoje takvi slučajevi kad ni jedno ni drugo ne može da se tvrdi. Tako da čak i u matematici, najstrožoj nauci u kojoj je princip redukcija ad absurdu centralni način, koliko bi otpalo teorema iz klasične matematike kada bi se ovoga odrekli. To ogroman broj bi prosto nestao. Tako da, vjerojatno, intuicionizam, on je prihvaćen, ima ga, ali ne možda baš tolikim oduševljenjem, prosto zato što je žrtva velika, odnosno mnogo toga se time odričemo. E sad, prvo je vreme da završimo, a drugo da nagovestim da će sledećeg puta ćemo da vidimo, se slučimo sa jednim izvanrednim dvostrukim redukcionama apsurdom, koje su primenili grčki atomisti. Da bi se izvukli iz ove nevolje oko kontinuuma. I kako su oni to uradili, tako je nastao atomizam. Nije nastao tako što su oni u cilju objašnjenja pretpostavili neke male čestice koje onda i tako dalje, što se čita u udžbenicima svuda diljem sveta, ali ništa nije dalje od istine, od toga objašnjenja. Oni to nisu uradili iz tog razloga, nego kao što ćemo vidjeti, oni su to uradili koristeći dvostruki redukciju ad absurdum, a da bi spasli teoriju kontinuuma i u stvari čitav svet. Ovakav kakav ga mi poznajemo. A onda ćemo vidjeti jedno još čudnije rešenje, moram reći čudnije od atomizma, ali ne manje loše, može se reći ingenioznije, a to je rešenje Anaksagore, koji je bez atomizma, a prihvatajući Zenonove dokaze, napravio alternativnu fiziku, koja je onda morala biti infinitistička. Morala je da se drži aktualnu beskonačnost. I to je za Grčku veoma čudno. U Grčkoj toga nema. Grci nisu podnosili beskonačnost. To je nešto što bi trebalo... Aristotel ima vrlo preciznu definiciju toga. On zna šta je to, ali smatra da to ne može da postoji. S dobrim razlozima. Ali evo, i s tim ćemo se sresti kroz dve nedelje. Anaksagora je upravo tako nešto zastupao. Njegova fizika je infinitistička. I zato krajnje neobično, naravno. Pa valjda smo ipak stigli koliko toliko sa nekim malim produženjem. Dakle, ovde je bio u centru pažnje metod, ali ste ujedno u onom prvom delu, ja sam se potrudio koliko sam mogao, da pokažem kakva je veza između miletske fizike i Parmenidove ontologije, odnosno kako je nastala ontologija, pa tako što je on kao temu uzeo upravo karakterizaciju substancije ili onoga što je u suštini svega kao arhe, kao načelo, a što je najbliže Anaksimandrovom Aperonu, jer kad uporedite sve ove karakterizacije
koje sam navodio ovde kod Parmenida, sve to jako liči ovome kod Anaksimandra, kad se izuzme sad ova teorija o mnoštvu svetova, koja je opet na svoj način teorija multiverzuma, koja je opet na svoj način čudna, ali u svakom slučaju se može ticati Apeirona kao nečega potpuno neodređenog. Auriston. Kad se samo to kaže, pa onda hoće da se karakteriše, onda može da se karakteriše približno ovim što je rekao Parmenid. Naravno, verovatnoća je velika da je on za to znao. Da to, dakle, nije slučajno, nego da je namerno time se bavio. E, pa hvala vam veliko.